Zarivajuća Marko Šamac. Profesore, možete ja, evo mi smo došli. Zarivajući? Da. Tu smo. Rubrika za ljudi. Molim. Da. Izvini, molim te. Uzem samo da pitam. Šta je ovdje? Električno? Ne. Joj, nemojte pitati. Ja sam za malo da imam dvojku. Za malo? Govorim sad sam svoje nalaznja snimati. Teorija ono merenje opsega toga je veoma lako za mene. Sve kad se nije otpurio, ali teorija. Kakva teorija? Teorija. Zluj. Šta se različuje teoriji što tebi nije jasno ili ne samo tebi, nego u velikoj visini se nije jasno? Sve. A on, ovog magaba onda ti. Smislu. Da ne kritikamo napad. Ne. Kako? Šta? Osim što